Vreme za bajku. Proslavit ćemo ovaj večerašnji trenutak tako što vratila nam se publika i sada publika konačno može da kaže o čemu želite da bude bajka. Chuck Norris. Dobro, šta će da radi Chuck Norris? Kako? Chuck Norris u kandžama tigra. Okej. Okay. Tema vaše bajke je Chuck Norris u kandžama tigra. To čak i može da bude film. Da. To čak i nije toliko kao bajka. Chuck Norris u kandžama tigra. Bajka. Svanulo u Arizoni. Chuck Norris ustaje 2 sata pre nego što je svanulo sunce, obuva svoje papuče i provali da su mu papuče od lava probušene na vrhu desnog palca. Ovo sam tačno pokvario kad sam bio u Zmajevom gnezdu, shvati Chuck Norris i zakune se tog dana da više nikad neće. Da više nikada neće da nosi takvu obuću. Čak je i pitao ženu, šta mi je bilo sa obućom? A žena mu kaže, papuče. Papuče, kad nosiš štavljeno glava, ti moraš neku kvalitetniju mačku da nađeš. I on gleda ovako, ima neku persijsku, kaže, žao mi da derem Tomicu, idem da nađem tigra. I krene u lov na tigra Chuck Norris. Poneo 2 čačkalice i onaj konac za zube. To mu je više nego što mu trebalo da ima čačkalicu rezerve. I kreće se kroz šumu. I sa šume skoči na helikopter, jer su tigrovi na drugoj nekoj strani. I leti tako helikopterom, kad je došao na mesto gde treba da sleti, uzme, slomi i lisu, padnu, svi poginu, on jedini ostane živ. Slomi mu se čačkalica. I... Kuću sad bez oružja, ali na njegovu veliku sreću, veliki broj tigrova helikopter spotera se skupio. To je jedan hobi u tigrovskoj... Tigrovskoj književnosti. Jer malo je poznato da tigrovi, kada ne jedu ljude, oni pišu pesme. Haiku, uglavnom. I tamo naiđe Chuck Norris. Ja sam tigar, a ti tigrica. Viditi se iznad glave ptica. Naprimjer, to je čuvena haiku pesma. I kaže, gleda ovaj tigra Chuck Norris i kaže, Džani je ovo. I dolazi Džani, izvoli. I on kao, šta? Pa kao Chuck Norris kada zove, poviš se gde god asi. I on kaže, dobro, Džani, skloni se, molim te. Ali pre nego što odeš, Džani je ovo. I... Njih dvojice gledaju tigra, Džani posluša i ode, i Chuck Norris vadi onu čačkalicu odavde, konac iz džepa i kreće da mota oružje ovako. Neće da mu se zalepi i on uzme ovako jednu dlaku ispod pazuha, počupa i kaže, a tigar kaže, miau. Kaže, Chuck Norris, što mene imitiraš, džukelo? Kaže, nisi džukela, ja sam mačka. I tu Chuck Norris malo se iznervira i kako je uzeo onu vezanu čačkalicu dlakom i končićem, on uzme i kaže, get over here! I, i u sekundi dobije novu ulogu u filmu Novi Mortal Kombat. Sad, kao, ko će sada, koga će onda igra? Pa kaže, škorpion. Kaže, igraće škorpiona i ono već ima sve pored sebe, izvodi škorpiona, kaže, tigre, idemo zajedno. Krenu tigar i Chuck Norris. Da idu zajedno. I tu Chuck Norris hvati dok se ide hodao, kaže, ja ću na kraju morati da ubijem tigra da bi napravio nove papučke, ali ne mogu sad samo da mu slomim vrat, trebalo bi da deluje da je onako fair borba. I okrene se tigru i kaže, slušaj, ja ću sad da legnem, a ti mene obrli svojim šapama i zabodi mi kandže u grudi i u jetru pozadi i u butine. I legne on i dođe kidar i ovako uhvati zabode one kandže u, kako se zove, Chuck Norris i kaže, Chuck Norris, sad sam u kandžama tigra, neka počne igra. Izvedi on uče. I počne da se smeje, jer ga gulica tigar i kaže Chuck Norris. A tigra počne da nervira, kaže, šta se smeješ, retarde? Jer u nekom momentu tigar počne da priča. I kaže tigar, vidi prijatelju, znači, ovo više ovako ne ide. Taj lav kog si nosio na nogama, to je bio familija ženina, familija Mi smo tigrovi. I već 10 godina se priča o tome kako si ga brutalno ubio. Što ne bi ti otišli i ubijemo slona? I nosiš slonske papučke, one su onako krupnije, lepši, kaže čak... Kaže Chuck Norris, ali slonovi pamte, brate, znači slon će da mi zapamti, slon će da zapamti više nego što ću ja da zapamtim. Ko si ti beš uopšte? A i slon je zeznut, može da zove ekipu, a kad slon zove ekipu ne znaš da li slon telefonira ili telefon slonira. I od slona može i 2 papuče, ima i onu surlu, može i na kurnjak. Hvala! Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.